Što mi se otvorilo ovdje? Pogledajte, molim vas. Pogledajte što mi se otvorilo. Šta je ovo? A, kanjon velikog peka. Kanjon velikog peka. Tu vi mene zovete da me mučite. Koliko to traje? To je to lagano. Lagano? Koliko se tu hode? Tu moraju da budu specijalne cipele neke. Ne mora, možete i bosi. Nemojte mi pričati. A zmije? Možete i patika. A zmije? Ima li zmija? Pa ne. To me najviše plaši. Svugde ima zmije. A što se tako plašite zmije? Koliko zmije? Pa nema ovdje u ovoj. Ja sam ovdje gdje nema zmije. Mislite da ih nema? Ne mislim. A ovaj, stvarno ima? Ja bih volao da vi mene nešto pitate u Americi. Zavidim kolegi. Hoćete da kažete nešto kako vi volite Ameriku? Šalim se, doćemo spontano to tamo posle. Ko voli Ameriku. Ne, htjela sam da ispričam jednu anegdotu koju smo imali u istočnoj Srbiji kada sam promovisala prerast. Vratit ćemo se kasnije na to kada budete prikazali slajdove. Elem, radi se o tome da nam je kustos Majdanpečkog muzeja, kod inače najveće prerasti šuplja stena kod Majdanpeka, objašnjavao neke interesantne stvari iz vlaške mitologije. I govorio kako su konkretno prerasti zaista važna mesta gdje su se sukobljavale sile dobra i zla, da, i dobra i zle vile. Znači, svi neki vrhunci pozitivnih i negativnih principa su se tu sučeljavali. I onda je objašnjavao kako je istorija, kako je točak istorije išao da su se u neko vreme vile zvale dobre vile Srbješć, vlaški, a zle Bugarješć. A danas, da bi jedan planinar dobacio, danas su te zle američke vile. Znači, vidite i kako su. Tako da stvari, to je uzbudljivo. Recite mi, ja sam čitao, nisam bio, ali kažu mi da je jedna od najlepših pećina tamo u blizini Majdanpeka, Rajkova pećina. Znate, to je mrtva trka. Rajkova pećina, ja ne bih mogla između dve da se odlučim. Znači, Rajkova i čije? Ali Rajkova i Vernjikica su u nepravednoj poziciji, neravnopravnoj, u stvari da bi ih uopšte ljudi procenili, zato što je Rajkova otvorena, uređena, ona je prelepa i ima jednu specifičnu, za razliku od svih drugih koje znam na našim prostorima, a to je da je njen sav nakit presvučen belim kalcitom. To znači kad se nađete u šumi stalaktita i stalagmita, on svetluca kao ledeni dvorac. Da li je to lepše od postojanske? Ali je Vernjikica, što na vlaško znači lepotica, i stvarno je lepotica, drži čak rekord sa visinom dvorane, takozvana Gotska katedrala, koja je visoka, to je najviša tavanica pećinska u Srbiji i malo šire, 60 metara. Utisak je sjajan. E sad, pošto Vernjikica trenutno ne može da se posjeti, to je trenutno malo duže već. Kako vi znate, mislim, kako vi možete... Šta je ovo? A, ovo je jedan od prirodnih mostova. To je jako važno reći zato što kao planinarski vodič sam zapravo želela da zaokružim na neki način neki svoj 12-godišnji rad na proučavanju tih prirodnih kamenih mostova, odnosno prerasti, po kojima smo mi prvi u svetu. Znači, jedno malo parče zemlje između Morave, Timoka i Dunava ima čak 13 prerasti, s tim što su 6 izrazitih mostova, a ostatak spada na otpada na tunelske pećine. Sad samo da malo demistifikujemo o čemu se radi. Naime, prerasti su, imenica ženskog roda, prerast, prirodni kameni most. To se upravo sad na slici, na fotografijama odvija i mogu gledalci da vide. Izuzetno su retke tvorevine majke prirode, a inače predstavljaju glavnu karakteristiku fluviokrasa istočne Srbije. E sad zamislite kad neka zemlja u... Čekajte, ovo samo mogu da vide planinari. Ne. Ovo što vidite sve na fotografijama je sasvim pristupačno bilo kome ko opet kaže ima dobru volju. Za ovo čak sad, ne treba kondicija. Koji je ovo deo Srbije? Istočna ili tako Srbije? Sve istočna Srbija. Dobro. Sva čuda. Kako ja sad idem kojim putem i hoću sad to da vidim? Evo, ovo je kod Majdanpeka. Takozvana šuplja stena, najviši prirodni most, koje ne treba mešati sa prozorcima. To su oni otvori. Znate, u stenama zovu se prozorci, međutim, prerazni su bukvalno mostovi. Vidite, ispod njih teče, ispod njih je vodotok. Da, to sam ja. Moja želja bila da promovišem tu prirodnu vrednost i da samim tim zaokružim neki svoj, tada je moglo da se kaže, 12-godišnji rad. I uspjela sam to, tako da mi je izuzetno drago. Još imamo dva kompleta vaših slajdova koje ćemo pokazati. Mislim, ja možemo odmah, kad smo već u toj priči oko vaših slajdova, idemo na ovo su bili prirodni kameni mostovi, prerasti. Ovo već nisu mostovi. A ovo je kanjon koji izaziva neverovatno interesovanje planinara. Kanjon reke Brnjice u Nacionalnom parku Đerdap. Moram da vam kažem da ćemo ove godine imati i goste iz same uprave parka.
Šta to znači? Da, obećali su da će da budu prisutni na akciji, što meni jako drago. A šta oni to ni ne dolaze? A ovde se skače, koliko ja znam. Ne, ovde je jako plitko. Ovde zapravo treba skočiti tako što se dočeka tu čuč. Znate, u nami deca čuč. Dobro. A ima drugi vodopad, to ćete vidjeti, gde se zaista skače. Potpuno je sve bezbedno. Nikakva oprema nije potrebna. A tu je malo hladno. Pa ne greju vodu. Da, da, mislim onako vidim da su svi radosti kad skaču. Svi imaju osmeh. Da, da, a kad izađu napolje... To je akcija koja je od početka do kraja uvijek praćena euforijom. Samo moram da kažem, pošto ovo je medijska stvar. Znači, ovo jeste stvarno sjajna žurka za ljude koji su planinari, ali nije akcija za one koji imaju prvi put. Ja sam vas zato pozvala na Veliki Pek. Koliko tu ja dana treba da pešačim? Da nekoliko sati. Ozbiljno. Donesete lepe fotografije, sijase, doživljaja, to ima ispirača zlata. Čekajte, i zlato nađe. A znate kakav događaj? To bi zasluživalo Ajde. Mesto u vašoj emisiji. Naime, Debeli Lug je selo koje... Što gledate u mene kad kažete Debeli? Debeli Lug je naziv sela. Dobro. Inače, to srpski Eldorado, tu još ima živih ispirača. I kraj neverovatan. Prekriven patinom raznih mistika i divnih događaja. Elem, jedan je stvaran. Naime, negde oko Drugog svjetskog rata, neposredno pre, je jedan paun, Ilić, voljelo je lepu Jelicu. Međutim, Jelica se udala za drugoga. A on se popeo na samu liticu kanjona Velikog Peka i skočio. Znači, tu ima nekih 5 do 6 metara, ali dole su takve stene da zaista odande može da skoči samo neko ko je rešen da ga više nema. Da. Međutim, on je pad preživeo. Nije mogao da podnese pomisao da ona drugi ljubi drugo. Njegovu Jelicu. A, strašno. Ali je preživeo pad i oženio se i do pre par godina su svi akteri bili živi. Ozbiljno. Tako da, jedino što Debeli Lug, to sam čak u jednom tekstu i objavila, jedino što Debeli Lug nema nekog Šekspira da od toga napiše, da od toga napravi neku dramu. Boga mi. A lako je njemu bilo da ostane živ kad je paun. Paun zna i da leti. To odleteo malo. Dobro, ali možemo da pogledamo još sljedeći folder, sljedeće pakovanje. Evo, znači, tu smo... A, ovo je moj omiljeni kraj. Pa jeste, ovo je jedinstveni... Kako tu da dođe? Jedinstveni kraj u Srbiji. Čuli ste za geomagnetsku anomaliju? One, krugove? Ne, geomagnetska anomalija. Šta je to? Ovde u blizini Lazarove konjone imate treću u svetu geomagnetsku anomaliju. Što da ide, to je isto jedno voda fenomen. Teče uzvodno, na gore. Na gore, ne. Nego je bila jedna erupcija svojevremeno, vrlo blizu Lazarova kanjona, gde je, naravno, u toj smeši magme ima i rude gvožđa. I kada su geolozi ispitivali, naravno, registrovali su visoku magnetnu aktivnost. Ovo je sam kanjon. To je Lazarov kanjon, inače, on je izuzetno specifičan, tako da previše bi dugo moglo njemu da pričam za ovu emisiju. Ali reći ću najvažnije. Radi se o 4 kanjona zapravo. To je kanjon sa 4 kraka i zato se kaže sistem kanjona. Čine ga 3 rečice koje se spajaju u jednu Lazarevu i svaka je uklesala sebi kanjon. To je jako lepo. E sad, kako čovjek može da se priključi ovako vašim ekskurzijama, izletima ili kako se to može nazvati? Kako vi to zovete? Čovek koji ima volju, učlani su u bilo koje planinarsko društvo. Imaju Kraljevu, je tako? Naravno. Kraljevčani su sjajni planinari. I sjajni freebikeri. Šta je freebiker? To su biciklisti. Vrlo ima neka reč na srpskom. Bajker je bicikl, je li tako? Biciklisti, da. Ili biciklista, dobro. Slobodni biciklisti. Ima nešto slobodno. A oni sebe smatruju najslobodnijim. Da, freebiker je. Da. Ako se zove to na srpskom. I šta oni rade? Oni biciklom dođu do kanjona i onda biciklom na leđe i dalje. Ne znam, ja ih stalno začekujem da biciklom prođe u kanjon, pošto to su neverovatni ljudi. Znači, njime bicikl, oni kače u sobu bicikl, znate. Pored ikone Slavske imate biciklo. Spavaju sa biciklom. Muškarci spavaju sa ženskim biciklom. A inače, Kraljevo ima, ja mislim, verovatno najpoznatijeg kanjonjara srpski. Znači, alpinistu Raška Simovića, koji je sjajan kanjonjar i ima fantastično. Znači, kanjoning je aktivnost prolaženja kanjona. To takođe ima Kraljevo. Eto, nisam to znao.